Pozivam Srbe na Kosovu i Metohiji, znam kako se osjećaju i koliko im je teško, da ne ulaze u sukob sa NATO-om, ne zato što sam ja uplašen ili zato što je bilo ko od nas uplašen, nemamo niko od nas ništa lično da izgubi, već zato što je to ono što Kurti najviše želi. Poslednji put ponavljam i molim međunarodnu zajednicu da urazumi Aljbina Kurtija, da ga urazume, da ga ne urazumljuju besmislenim saopštenjima, a da mu pri tome daju sve od vizne liberalizacije do članstva u Savetu Evrope, do toga da zajednice srpskih opština ni posle 10,5 godina nema formirane, već da preduzmu mere. Ako to ne učine, plašim se da će za sve nas biti kasno.